Današnja epizoda podcasta bit će malkice drugačija od prethodnih, zato što će ispred mene sedeti moja koleginica iz Centra za nestalu i zlostavljanu decu, pravnica Olgica Čekić, i razgovarat ćemo o gorućem problemu koji je trenutno aktualan, aktualniji nego ikad, seksualno zlostavljanje dece koje se odvija na internetu. Hvala vam što ste pristali da budete moj gost. Jako sam srećna što ćete svoje znanje moći da podelite sada i na ovoj našoj platformi unutar podcasta, jer mislim da je jako važno da upravo o ovoj temi online seksualnog zlostavljanja dece mnogo više pričamo i definitivno postoje pojmovi koji nisu dovoljno razjašnjeni i koji su svima nama negde nekako zamagljeni, a baš sada je pravo vreme da nekako povučemo granicu i razgraničimo šta svaki od tih pojmova znači. I baš zato bih voljela odmah da se nadogradim i da vam postavim pitanje da li možemo da krenemo od toga šta je tačno seksualno zlostavljanje dece, kako se ono formuliše, definiše. Pre svega hvala ti Timeja na lepom uvodu i meni je isto veliko zadovoljstvo da mogu da podelim sa tobom i da razmenim neke informacije u vezi ove teme seksualnog zlostavljanja dece, takođe i za tvoje slušaoce. Ne postoji jedna univerzalna definicija seksualnog zlostavljanja dece kao takva ni u domaćem pravu, odnosno zakonodavnom sistemu, niti na međunarodnom planu. Međutim, možemo reći, s obzirom da mi polazimo od Konvencije o pravima deteta kao osnovnog međunarodnog pravnog instrumenta, usvojenog 1989. godine i ratifikovanog u našoj zemlji još 1990. godine, mogu reći da sama konvencija faktički u članu 34 govori o tome da su države potpisnice konvencije, između ostalih i naša zemlja, u obavezi da preduzmu sve mere kako na nacionalnom, tako i na regionalnom i međunarodnom planu kako bi sprečile pojavne oblike kao što su faktički seksualnog zlostavljanja dece, kao što su znači navođenje ili prinuda deteta za seksualne aktivnosti, zatim iskorišćavanje deteta u pornografske svrhe i iskorišćavanje dece za prostituciju ili drugi oblik nezakonitih seksualnih aktivnosti. Nešto kasnije ćemo objasniti kako je ova terminologija koja je pomenuta u Konvenciji o pravima deteta, koja je doneta, kao što sam rekla, 1989. godine, na neki način prevaziđena. Tako da ono što možemo dodati je takođe da u nacionalnom zakonodavstvu, počev od ove obaveze ustanovljene konvencijom, pojam seksualnog zlostavljanja dece se, tako da kažemo, provlači, uslovno rečeno, kroz više zakona. Naša zemlja još uvek nema jedinstveni zakon o deci ili zakon o pravima deteta, tako da su zakoni u kojima su prava deteta i samim tim i ova oblast regulisana u stvari porodični zakon, krivični zakonik, zakon o socijalnoj zaštiti i još neki drugi zakoni. Znate šta bi još htela? Htela bih sada, ako ovaj razgovor sluša neko dete, neko mlađi, da li možete da konkretizujete tačan primer šta je to seksualno zlostavljanje? Dakle, ne sama njegova definicija, nego i primere. Zato što često se navode da su to nezakonite seksualne aktivnosti, da su to su neke formulacije gde mi zapravo ne čujemo šta je to seksualno zlostavljanje i onda se dešava primjeri da deca nešto trpe, ne znajući da je to zlostavljanje ili čak je to nešto i normalizovano u njihovoj porodici, a ja bih jako voljela da im skrenemo pažnju da znaju tačno o čemu se tu radi. Jasno, tu si apsolutno u pravu da često, čak i u nedostatku nekih preciznih definicija, u široj javnosti naročito nije jasno razgraničeno šta neki pojam faktički znači. U tom smislu naročito je teško objasniti to deci koja su faktički žrtve ove pojave. Detetu nekog određenog uzrasta, detetu sve stvari faktički objašnjavamo
uzimamo shodno njegovom uzrastu. Prema tome, za to postoje i stručna lica, ali ono što mi kao roditelji ili neko ko dolazi u kontakt sa decom na ovaj ili onaj način, možemo da uradimo je da na nekim primerima, kao što si rekla, objasnimo šta je to što oni nikako ne bi trebalo da dozvole, a što im se možda nudi ili na šta ih neko navodi. Na primer, jedna od običnih situacija je kada neko, na primjer, hoće da napravi fotografiju deteta dok se kupa ili je bez odeće ili neko ko poziva, na primjer, neki član familije ili neko iz komšiluka ili neko drugi, čak neretko i u samoj porodici, ako poziva dete da sedne u krilo i onda dete oseti neku nelagodnost zbog nekog fizičkog kontakta za koje mu apsolutno ne odgovara i koje ne može niti da razume, niti da pošto ne zna, da iskaže svoje protivljenje. Prema tome, tu postoji niz različitih situacija koje bi trebalo razjasniti deci kako bi ona na vreme mogla da prepoznaju da nešto što im ne prija, što ne odgovara, što izlazi iz nekog okvira što su oni do tada doživljavali kao nešto krajnje uobičajeno, da drže mamu i tatu za ruku, recimo, to je apsolutno nešto što je uobičajeno i ne može se, ali ako bi sada neko počeo intenzivno, na primjer, da mazi tu ruku detetovu dok je drži neko ko je detetu nepoznat, ali je iz bliže okoline i tako da je, to već ukazuje i neki je signal da neko možda i da pri tome izgovara neke reči koje su detetu nepoznate ili ga navodi na nešto što je detetu do tada bilo apsolutno strano, recimo na fotografisanje ili na skidanje određenih delova odeće i tako dalje. To su, opet ponavljam, situacije koje bi na odgovarajući način, shodno detetovom uzrastu, da bi ono to moglo da razume, trebalo objasniti kako bi dete shvatilo da se događa nešto što ne bi trebalo. Sve to je nekako možda nekada bilo lakše kada nije bilo interneta, međutim, to nekako zlostavljanje je bilo, nije da nije postojalo, nego je samo bilo ograničenije nego sada. Ono što je cijelu situaciju učinilo mnogo težom jeste što se sada zlostavljanje nekako preselilo i na internet i što se sada na internetu masovno sve više i više iz godine u godinu deli i kreira, ali i deli sadržaj koji prikazuje zlostavljanje dece na različite načine. I pojavila se kovanica u engleskom jeziku, CSAM, Child Sexual Abuse Material, koja kod nas još uvijek nije dovoljno implementirala, ali bi bilo dobro da se njen prevod konačno uvede kod nas. I voljela bi da tu definiciju CSAM-a više pojasnite, zato što mislim da je jako važna. Slažem se, apsolutno. Htjela bih tu da ukažem na takozvane luksemburške smernice ili luksemburški vodič, upravo u pogledu terminologije koju je potrebno prilagoditi savremenim tokovima i koja izlazi iz okvira onoga kako je definisano i pomenuto i precizirano samom konvencijom o pravima deteta, znači dečija pornografija i dečija prostitucija. Prvo ću reći, pre nego što kažem kako bi bilo najadekvatnije prevoditi CSM ili CSAM, to su objasnit ćemo dva akronima. Htjela bih pre toga da kažem da osim toga što se dobar deo naših života i života dece samim tim preselio u tu online sferu, da s druge strane se razumelo da je u međuvremenu došlo do neke, uslovno rečeno, normalizacije pornografije koja je često i legalna, a koja je u stvari proizvodnja seksualnog materijala, odnosno materijala sa seksualnim sadržajem koji se kreira uz saglasnost odraslih osoba i prosto da ne bismo došli u situaciju da ako kažemo dečija pornografija, da neko može pomisliti da je to nešto legalno, da je to nešto
u redu, taj termin se izbegava i više se ne upotrebljava. Takođe za dečiju prostituciju, prostitucija je faktički jedna aktivnost koja se događa, seksualna aktivnost koja se događa uz pristanak osobe koja pruža usluge prostitucije i što ni u kom slučaju ne može biti adekvatno situaciji u kojoj, na primjer, dete pruža takve usluge. Prema tome, moramo napraviti razliku i zbog toga se pojavio termin CSM, kao što si rekla, koji je Child Sexual Abuse Material, koji bismo prema prevodu tih luksemburških smernica bio preveden kao materijal o seksualnom zlostavljanju dece. Takođe imamo i pojam CSM, što je u stvari Child Sexual Exploitation Material, i to je materijal o seksualnom iskorišćavanju dece, koji je širi pojam i koji ne mora neizostavno da uključuje zlostavljanje. Prema tome, CSM je jedan, da tako kažemo, uži pojam u okviru CSM-a i on znači, taj materijal o seksualnom zlostavljanju dece, da se samo zlostavljanje na njemu eksplicitno vidi, dok je CSM, znači za iskorišćavanje dece materijala, to je materijal koji, na primjer, može samo da prikazuje dete u svrhu koja nije adekvatna, odnosi se na seksualne aktivnosti. Kratka pauza, nećemo oduzeti mnogo vremena. Kao i uvek, ja preporučujem neku knjigu unutar podcasta. Danas se radi o knjizi Telo sve beleži, autora doktora Bessela van der Kolka, koji unutar ove knjige priča o traumi, osvrće se, bukvalno definiše traumu, zatim način na koji je on traumi pristupio, deli priče ljudi sa kojima je radio i mislim da je korisna ne samo stručnim radnicima, nego i ljudima koji su doživjeli traumu. Sve ovu knjigu, a i sve druge možete poručiti na našem web shopu, bilo da njega posetite na našem sajtu ili na Instagramu. Hvala. Jako mi je drago što ste spomenuli i pojam dečje pornografije, jer to je ono što se jako često čuje i taj nekako takovanica se normalizovala, a uopšte nije okej. Nije adekvatno, apsolutno. I to je ono što čujem čak i u medijima i u pisanim i na televiziji se stvarno jako često čuje i želja da se to promeni, da se to dovede na neki drugi nivo, da se svest podigne, je stvarno prisutna i pogotovo kod nas u centru gde svi stalno apelujemo i insistiramo na tome. Tako je. I ja bih tu samo htjela da dodam, ako nije problem, da čak i u propisima, znači u zakonodavnom okviru u našoj zemlji, ta terminologija još uvijek nije usklađena i to ne samo u našoj zemlji, nego i na međunarodnom planu, što iz razloga što, kao što sam rekla, za Konvenciju o pravima deteta i za prvi fakultativni protokol uz tu konvenciju koji se odnosi na prodaju dece, seksualnu eksploataciju dece i dečju pornografiju, čak tako stoji u nazivu tog dokumenta. Znači, osim što bi bilo, da tako kažemo, komplikovano menjati sada inicijalne te tekstove zbog ove terminologije, samim tim to na neki način ljudima, kako da kažem, olakšava činjenica da ta terminologija još uvek postoji u tim pisanim dokumentima, na neki način ljude navodi na pomisao da je njena upotreba i dalje u redu, ali kažem, ove luksemburške smernice koje je donela u stvari jedna međunarodna radna grupa sastavljena od UNICEF-a, na inicijativu ECPAT-a, mrežu u kojoj smo mi člane, i drugih Save the Children i drugih velikih međunarodnih nevladinih organizacija, inicirala i donela ove smernice upravo iz tog razloga i one se negde u međunarodnom okruženju i među akterima koji se bave ovom temom danas smatraju jednim alatom koji je svakako neophodno koristiti i po mogućstvu
što pre uvrstiti postepeno i u nacionalne zakonodavne okvire. Mi smo takođe članovi kao centar bili jedne radne grupe vlade u kojoj za izmenu porodičnog zakonika, gde smo upravo i na ovim izmenama insistirali. Međutim, za sada to još uvek nije usvojeno. Dobili smo objašnjenje da bi to, upravo ovo što sam malo pre rekla, da bi to u ovom trenutku iziskivalo razne druge, da tako kažemo, promene, naročito s obzirom na formulaciju u drugim zakonima, tako da to nije jednostavan proces, ali bar mi, i ne samo mi koji se bavimo zaštitom dece, nego i javnost u celini, mediji svakako, trebalo bi u svakoj prilici skrenuti pažnju da to apsolutno nije adekvatna terminologija i da ne postoji nikakva dečija prostitucija i dečija pornografija, nego da je uvek reč o zlostavljanju ili iskorišćavanju dece u seksualne svrhe. Tu koliko je ovaj problem alarmantan i na internetu i van interneta, pokazuju statistike raznorazne i pročitala sam čak da se na svake 2 sekunde podeli fotografija ili video na kojem je prikazano to neko zlostavljanje ili eksploatacija bilo koje vrste. I pomislila sam da je stvarno mnogo materijala. Da li vi možete da podelite neku statistiku sa nama koliko je to zlostavljanje dece na internetu rasprostranjeno kod nas, da uporedite možda na globalnom nivou ili evropskom? Da, pa prema podacima NCMEC-a, NCMEC je, kao što neki od nas znaju, Nacionalni centar za nestalu i zlostavljanu decu u Americi. Znači oni su u stvari i veoma relevantan i mogu komotno da kažem jedan od najrelevantnijih izvora informacija, njihove statistike, jer su korišćene u analizama ostalih aktera na međunarodnom planu koji se bave ovom tematikom, kao što su INHOP, ECPAT koji sam pomenula i tako dalje. Oni su naveli da je samo u 2022. godini bilo 32 miliona slučajeva koji u stvari uključuju neki oblik seksualnog zlostavljanja nad decom na internetu, što je svakako alarmantan podatak. Naš Evropa i naš region u tome ne zaostaju, što znači da svuda gde, kao što si malo prije sama rekla, gde su deca redovni korisnici, i to deca od najmlađih nogu redovni korisnici interneta i redovni, da tako kažemo, posetioci online prostora, te pojave su moguće. Evo, primjera radi, u našoj zemlji postoji, to moram da pročitam, u okviru Instituta za javno zdravlje, čini mi se Batut, jedna analiza koja se izrađuje na godišnjem nivou i koja je u stvari analiza rada stručnih timova za zaštitu dece od zlostavljanja i zanemarivanja u zdravstvenim ustanovama Republike Srbije. Prema podacima iz 2021. godine koji su najsvežiji, koje smo uspeli da pronađemo, broj prijava seksualnog zlostavljanja u odnosu na pol i starost dece pokazuje da je u zdravstvenim ustanovama prijavljeno u Srbiji 57 sumnje na seksualno zlostavljanje, znači prijavljeno, to je samo ono što je prijavljeno, i to 9 kod dečaka i 48 kod devojčice, i da je nešto manje od polovine tih slučajeva u stvari se odnosilo na decu uzrasta od 12 do 14 godina. Takođe, kad govorimo o regionu, znamo da je domen.al, što je domen albanski, u stvari jedan od prvih u Evropi po hostovanju materijala koji sadrži seksualno zlostavljanje dece, kao i jednu činjenicu koja je objavljena od strane našeg Ministarstva unutrašnjih poslova, da su još u 2019. na primjer godini oni zaplenili više od, čini mi se da je 15 terabajta štetnog materijala. Znači,
Nadležni organi i svi drugi akteri rade na suzbijanju ovih pojava kako u zemlji, tako i inostranstvu, ali je to jedan prilično trnovit put koji za koji možemo reći da koliko god da ostvari uspeh u jednom trenutku, toliko ona druga strana, znači predatori su isto tako više nego vispreni da prevaziđu ono što je do sada utvrđeno i da tako kažemo rešeno ili gde smo neku zaštitu obezbedili i odu na jedan drugi nivo koji onda zahteva dodatne napore da se ovom problemu stane na put. Da, spomenuli ste da se i na državnom nivou i da policija radi sve što je u njenoj moći, ali mislim da je važno i da naglasimo šta mi to radimo, pogotovo zato što smo i mi organizacija, često smo u školama, često smo u kontaktu sa decom i mislim da je stalno važno da ponavljamo na koje one načine mogu nama da se obrate, kako mi njima možemo da pomognemo, jer često žrtve u tom nekom bunilu, u toj nekoj, u strahu u kojem žive, ne mogu ni da se sete, ni da im padne na pamet šta može se desiti, pa mislim da to konstantno, odnosno gde mogu da se obrate, mislim to konstantno ponavljanje i insistiranje na tome šta mi tačno radimo, može da bude od velike pomoći. Pa šta to tačno centar radi? Da, ja se slažem apsolutno da je veoma važno da stalno ponavljamo i naglašavamo i delimo, da naš centar preduzima niz aktivnosti koje su usmerene na zaštitu dece i prava deteta u celini i posebno u svrhu borbe protiv ovog fenomena seksualnog zlostavljanja dece. Pre svega bih rekla da stavljamo akcenat na preventivne aktivnosti, znači više stotina, preko 700, možda i 1000 do sada radionica je održano po školama u Srbiji koje se bave različitim temama, uključujući ovu temu gde se deci na jedan način koji je prilagođen njihovom uzrastu u suštini skreće pažnja na različite, da tako kažemo, opasnosti koje vrebaju u tom online svetu, prilikom čega im se pojašnjava ovo o čemu mi danas pričamo, šta sve seksualno zlostavljanje podrazumeva, opet kažem na način koji je njima primeren. Takođe u centru se pruža i psihološka i pravna podrška žrtvama ili svima ostalima koji se možda još uvijek nisu žrtve, ali se nalaze u riziku da to postanu, kao i pravna podrška u smislu davanja pravnih saveta, šta se u nekom konkretnom slučaju eventualno može preduzeti i pred nadležnim organima, sudskim organima. Tako da ja bih ovde stavila akcenat, ako dozvoljavaš, i iskoristila priliku da u ovom podcastu kažemo nešto i o projektnim našim aktivnostima koje takođe se odnose i na ovu temu. Mi smo naime nedavno od donatora Smart Balkans, što je u stvari jedan program norveške vlade za region Zapadnog Balkana, dobili jedan grant za implementaciju projekta koga smo nazvali Tomas i koji se upravo odnosi na borbu protiv fenomena seksualnog zlostavljanja dece na način da zagovara pravovremeno usklađivanje propisa u 3 zemlje Zapadnog Balkana sa kojima smo u partnerskom odnosu u ovom projektu, Makedonijom, Albanijom, Severnom Makedonijom, Albanijom i Srbijom, da zagovara pravovremeno usklađivanje njihovih zakonodavstava sa predlogom regulative Evropske unije, koja se tačno zove, to da kažemo, to moram već i da pročitam, regulativa ili uredba o utvrđivanju pravila za sprečavanje i suzbijanje seksualnog zlostavljanja dece. Tako da možemo i nešto više reći o samom
samom projektu Tomas. Tomas inače nije nasumice izabran naziv kao jedno ime, već je skraćenica od reči Towards Uniformed Legislation on CSM, što bi značilo da idemo zajedno ka nekom uniformisanom zakonodavstvu u ovoj oblasti i da bez obzira na to što navedene 3 zemlje nisu još uvek članice Evropske unije, idemo u korak sa regulativom koja je u procesu usvajanja u Evropskoj uniji kako bismo izbegli prosto situaciju da se materijal hostuje u trenutku kada budu postojale značajnije kontrole u Evropskoj uniji, da se taj isti materijal hostuje u našim zemljama i na ovim prostorima. Da, to je upravo ono što sam i htela da vas pitam. Dakle, šta uopšte postoji unutar te regulative, odnosno tog predloga regulative i zašto je važno da mi idemo u korak sa njom? Zato što mislim da je važno da znamo što ona sadrži i zašto je važno da se naša država sa time uskladi. Baš zato. Da, pa pre svega treba da naglasimo da ta regulativa nije još uvek usvojena, znači proces usvajanja je u toku, ne postoji predlog regulative koji je Evropska komisija sačinila i dala na razmatranje parlamentu još u maju, čini mi se 2022. godine. Mi smo inače kao organizacija član jedne radne grupe, ako tako može da se prevede, Task Force Eurochilda, što je najveća evropska mreža organizacija za decu čiji smo mi član. U okviru te grupe smo mi u stvari bili upoznati sa činjenicom da je u toku proces usvajanja te regulative i u toku prošle godine smo pratili kako to sve ide i s obzirom da su kolege iz organizacija koje su nam u ovom partneri, a to je Child Rights Center, znači Centar za prava deteta iz Albanije i organizacija Prva dečija ambasada Međaši iz Skoplja. S njima smo se dogovorili da bi bilo dobro da usklađujemo regulativu i na vreme sa našim unutrašnjim zakonodavstvima, odnosno da to zagovaramo. Ono što je sama regulativa je, sam predlog regulative je inicijalno predviđao regulisanje detektovanja i prijavljivanja i uklanjanja štetnog materijala, odnosno CSM-a, odnosno materijala o seksualnom zlostavljanju dece sa interneta, uključujući znači i takozvane encrypted poruke, zaštićene, enkriptovane poruke i uključujući određeni nadzor iz jednog centralnog tela koje bi na nivou Evropske unije bilo ustanovljeno. Sam predlog regulative je naišao na dosta polemike u Evropskoj uniji iz razloga što se tom regulativom negde zadire u deo koji se odnosi na zaštitu podataka o ličnosti i na zaštitu privatnosti, naročito jedne direktive koja se odnosi na takozvanu e-privatnost ili privatnost u online svetu, tako da s jedne strane je znači taj deo bio problematičan s obzirom da negde zadire u ovu drugu regulativu, a s druge strane naravno i taj deo koji se odnosi na sticanje profita različitih komercijalnih aktera uključenih u distribuiranje, razmenu i tako dalje ovog materijala su bili od nekog velikog značaja u svim tim diskusijama. U ovom trenutku zbog toga do samog izglasavanja ove regulative još uvek nije došlo i negde krajem novembra prošle godine izašlo se sa jednim preformulisanim predlogom koji je trenutno u razmatranju i očekujemo neke dalje korake.
Organizacije civilnog društva su pokrenule jednu kampanju, ti znaš jer smo mi kao centar deo te kampanje, Child Safety On, koja u stvari na nivou Evrope, a i šire, znači uključuje i organizacije iz drugih zemalja van Evropske unije, se bavi upravo promovisanjem potrebe usvajanja ove regulative, jer se celo pitanje faktički svodi za celo evropsko stanovništvo kao celinu, da li je nama bitnije i da li je u skladu sa ljudskim ili pa i evropskim vrednostima zaštita dece ili zaštita privatnosti. To ovako pojednostavljeno može da se kaže. Tako da naravno mi se trudimo da i svi drugi akteri koji su uključeni u ovu kampanju, trudimo se da utičemo na donosioce odluka u ovom momentu i mi kao zemlje van Evropske unije na institucije u Evropskoj uniji, a kasnije kroz ovaj projekat i u našim zemljama Zapadnog Balkana. Nadam se da ovo nije previše propisa i, da tako kažemo, ovog dela koji se odnosi na zakonodavstvo. Ja baš mislim da sve što ste rekli je jako važno i svaki pojam koji ste spomenuli objašnjava onaj drugi i sve se nekako nadovezuje jedno na drugo i kada se sad to sve zajedno sklopi, jako je informativno i rasvetljava celu temu na koju definitivno ne obraćamo dovoljno pažnje, a kad obraćamo pažnju nisam sigurna da li svi možemo adekvatno i dobro da je razumemo. Drago mi je i što ste spomenuli projekat Tomas, jer sam svakako htela u okviru teme da vas pitam vezano za njega. Ono što je na tom projektu jako važno jeste koji su to ciljevi koje smo mi unutar tog projekta zacrtali i koji su nam jako važni da budu sprovedeni. Mi imamo jedan takozvani opšti cilj projekta, a to je da se unapredi bezbednost dece u online okruženju u regionu Zapadnog Balkana i nekoliko specifičnih je ciljeva prema kojima su onda određeni i takozvani ti klasteri naših budućih projektnih aktivnosti. Znači prvi taj specifičan cilj je podizanje svesti u opštoj populaciji u ove 3 zemlje o problemu seksualnog zlostavljanja dece na internetu. Zatim drugi cilj, specifični cilj bi bio podsticanje kroz zagovaračke aktivnosti, podsticanje donosioca odluka u ovom regionu na eventualnu izmenu zakonodavstva u pravcu usklađivanja sa predloženom regulativom ili konačnim tekstom regulative koji će, nadamo se, u toku trajanja ovog projekta biti i usvojen. I treći, isto tako jako važan cilj je povezivanje aktera na regionalnom nivou, u ovom slučaju naše 3 organizacije koji će zajednički delovati u pravcu znači unapređenja borbe protiv seksualnog zlostavljanja dece i nakon završetka trajanja ovog projekta, čije je trajanje inače predviđeno za period od 22 meseca i on je formalno krenuo 1. decembra i trebalo bi da očekujemo jedan prvi zajednički sastanak sa partnerima u februaru ove godine, a onda da krenemo u implementaciju projektnih aktivnosti koje se shodno ovim ciljevima specifičnim koje sam navela mogu razvrstati u ta takozvana 3 klastera. A ciljevi su odlični i poprilično izazovni. Na koji način će oni biti realizovani? Kroz koje aktivnosti? Da, pre svega prvi taj klaster aktivnosti koji se odnosi na podizanje svesti, obuhvatit će kampanju na nacionalnim nivoima, uključujući i kampanju u našoj zemlji. Zatim ćemo imati različite vrste objava, što potpada svejedno u kampanju, pretpostavljam, ti si stručna za taj deo. Znači, različite objave putem medija i klasičnih medija i online medija. Zatim ćemo imati javne događaje,
obeležavanje Dana sigurnog interneta, ne ove nego sledeće godine, ali i neke druge javne manifestacije i tako dalje. A što se tiče drugog klastera, tu ćemo imati okrugle stolove sa donosiocima odluka, okrugli sto sa ekspertima, takođe ćemo formirati jedan regionalni okrugli sto uz podršku i pomoć i učešće konsultanta na projektu, što je sama Eurochild mreža, kao neko iz Evrope ko iz prve ruke će nam omogućavati da pratimo ceo proces vezano za predlog regulative. I u trećem klasteru imat ćemo povezivanje koje će se odnositi između ostalog i na organizovanje regionalne konferencije na kraju projekta, gde ćemo prezentovati rezultate, a i takođe dati neke preporuke. Ovde kod preporuka za donosioce odluka, kod preporuka bih htela da napomenem da ćemo imati prethodno i dve radionice koje će obezbeđivati prisustvo 10 dece na nacionalnom nivou, i ta deca će faktički biti upoznata sa ciljevima projekta i sa njima ćemo u jednom interaktivnom okruženju da dođemo do određenih preporuka datih sa njihove strane u vezi celog ovog problema. Tako da je to, aktivnosti su brojne, projekat je zagovarački i mi se nadamo da će doprineti svakako, i to nam je veliki cilj, svakako podizanju svesti u javnosti o tome da je seksualno zlostavljanje dece jedan gorući problem u savremenom društvu, na koji apsolutno niko ne treba da ostane gluv niti slep, nego da preduzme sve što je u njegovoj moći i u datim okolnostima da se uključi u borbu protiv ovog problema. Meni to sad sve deluje baš kompleksno. Dakle, mi ćemo pokriti i zakon, razgovarat će se i sa ekspertima, razgovarat će se i međusobno, 3 organizacije, 3 različite države, u tome će učestvovati i deca, dakle stvarno mnogo aktivnosti i mnogo posla, da tako kažem, za jedan veliki cilj. Da li ste vi prepoznali možda neke izazove, neke prepreke koje bi mogle možda da utiču na sam projekat i njegovo sprovođenje? Pa svakako, kod sprovođenja svakog projekta nailazi se, kao što i sama znaš, na brojne prepreke. Nije to sve onako kako je u prvom trenutku zamišljeno, ali s druge strane ti rizici se predvide i na neki način se stvori odgovarajući, da tako kažemo, plan za ublažavanje tih rizika. Ono što bi ovde bili rizici su, na primjer, što se tiče podizanja svesti, rizik je da poruke koje budu slate, znači kroz medije, klasične ili online, ne budu dovoljno efikasne i ne uspeju da dopru na odgovarajući pravi način do ciljnih grupa, odnosno do opšte javnosti u celini, a naročito do ciljnih grupa, što su deca, roditelji, nastavnici, zdravstveni radnici i tako dalje. Takođe, kao jedan od rizika prepoznajemo, recimo, ne bih da kažem nezainteresovanost, ali to suštinski i jeste, znači neki otpor kod donosioca odluka da faktički saslušaju naše, da tako kažemo, predloge i razloge zbog čega se ovaj projekat sprovodi i šta bi trebalo učiniti u zakonodavnom okviru. I kod ove treće grupe aktivnosti tu možemo da prepoznamo kao rizik nedovoljnu posvećenost ljudi koji su u organizacijama, koji su partneri, i njihovu nedovoljnu efikasnost kod koordinacije projektnih aktivnosti, sprovođenja i tako, nedovoljnu kooperativnost. Naravno, mi za sve ove rizike se nadamo da se nećemo susretati, makar ne sa njih previše, tako da verujemo da ćemo biti
biti u mogućnosti kao vodeći partner na projektu da ih na vreme nekako sprečimo i da tako kažem prevaziđemo. Da, i kako bismo ove rizike smanjili, kako uopšte do njih ne bi došlo ili da bi došlo do manje njih, verujem da ova tema interesuje jako puno ljudi i baš zato što su jako puno ljudi uključeni iz različitih delova društva i mogu samo da zamislim da će ljude iz medija ovo pogotovo da interesuje. Takođe, ljude koji blisko rade sa decom i voljela bi za kraj možda da podelite sa nama gde će ljudi moći da prate aktivnosti, naredne aktivnosti i na koji način, šta se planira, kako bismo još više uključili svaki segment društva u projekat. Ja se slažem apsolutno sa tobom da je to jedan od glavnih zadataka da do što više ljudi dopru faktički pravovremeno informacije koje projektne aktivnosti će se sprovoditi i da to prate, da uzmu učešća u javnim događajima koje ćemo organizovati i uopšte u kampanji. Mi ćemo svakako objavljivati na web sajtu. To nekako ovo pitanje bi bilo bolje da je malo obrnuto postavljeno jer si ti u našem timu zadužena za taj deo posla koji se odnosi na vidljivost, tako da ja apsolutno verujem da ćemo kroz website, kroz društvene mreže, kroz eventualno dalje podcaste, kroz nastupe našeg tima u klasičnim medijima biti u prilici da dopremo do što većeg broja ljudi koji će, ako ništa drugo, makar prepoznati značaj ovog problema i u buduće mnogo više obraćati pažnju na svet oko sebe u tom smislu. Ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru. Bio mi je prijetan i verujem da je bio informativan ne samo za mene, gde sam saznala neke pojedinosti o zakonu, nego i za druge ljude koji su slušali. Hvala vam mnogo i ja se nadam da će, baš kao što ste rekli, sve više ljudi se uključiti u ovu priču i nastaviti ovome da govori, jer, kao što ste rekli, ovo zaista jeste gorući problem u društvu. Tako je, Timea, i meni je bilo veliko zadovoljstvo da smo i ovako, da tako kažem, proćaskale, jer smo odvojile malo vremena od svih ostalih aktivnosti u centru da snimimo jedan podcast na veoma važnu temu i da promovišemo naš zajednički projekat Tomas. Ovo je bila još jedna epizoda Bezbedne priče. Hvala vam što ste pratili i nadam se da ste uživali. Realizaciju ove epizode omogućilo je Dunav osiguranje. Do sledeće epizode ja vas pozivam da ostavite neki komentar, da započnemo neku diskusiju, lajkujte ovaj video, zapratite nas na društvenim mrežama, pogotovo insistiram na Instagramu gde možete da vidite isečke svake od epizoda i da se pre nego što sednete i zaista pogledate epizodu informišete o čemu se u svakoj epizodi radi. Hvala vam i vidimo se.